Evo još jedan veliki projekat kada je u pitanju javno preduzeće vodovod i kanalizacija, izgradnja kanalizacije u Velikom Selu. Dugo smo to planirali, uradili projektnu dokumentaciju i krenuli naravno sa radovima. Kao što ste čuli, negde preko 300 metara je do sada urađeno. Nadam se da će sada biti bolji vremenski uslovi, pa ćemo nastaviti još intenzivnije da radimo. Ono što je otežavajuća okolnost ovde, to je izuzetno loš teren, znači najvećim delom ovde je kamen i stena. I nekih danima nismo mogli da uradimo ni više od 10 metara dužine. Naravno, to jeste otežavajuće, ali imali smo već problema takvih i u Krupcu, pa smo završili taj posao, završit ćemo ga svakako i ovde. Ovde ima negde po zadnjem popisu, čini mi se, 268 žitelja, negde oko 100 kuća i po nekim anketama koje smo radili, negde oko 80% ljudi je bilo zainteresovano za priključak. Ali čak i nevezano za broj kuća, za broj ljudi, želimo da sva sela, pre svega na kružnom putu, imaju kanalizaciju, da vas podsjetim, već Krupac, Izvor i Poćkaržana imaju kanalizaciju, evo radi se Veliko Selo, a spremili smo projektnu dokumentaciju i za ostala sela, za Veliki, Mali, Jovanovac i Trnjana i radi se projekat postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda za ova sela. Kao što vidite, i ovo javno preduzeće i grad Pirot, čini mi se, podjednaku pažnju poklanjaju i gradu i selu. Vrednost ovog projekta, kažem, to su projektne cene, po njima je nekde oko 50 miliona dinara vrednost svega toga. Ja ne bih nazvao to učešćem, to je priključak, cena priključka i ono što smo svima rekli kada smo govorili o kanalizaciji, to je da u svim selima moraju uslovi da budu potpuno jednaki. To znači nekde oko 1000 evra je učešće ili kako god hoćete priključak za kanalizaciju. Ono što vodovod želi svima da izađe u susret, to je da može na 12 rata bez kamata. Znači, nadam se da je to olakšavajuća okolnost, a svi oni koji plaćaju čišćenje septičkih jama znaju da na kraju krajeva to i nije prevelika suma, jer odvaju znatnu sumu za čišćenje septičkih jama, da ne govorimo o tome da ugrožavaju svoje komšije i životnu sredinu. Logično je bilo da krenemo s ovim radovima od Krupca prema Velikom Selu i onda bi bukvalno sad ove ljudi mogli odvoju da se priključe. Ali pošto smo krenuli krajem prošle godine i ušli u zimski period, krenuli smo na neki način sa sekundarnom mrežom, a kada završimo ovaj krak, verovatno ćemo krenuti prema Krupcu i čim budemo spojili na kanalizacionu mrežu koja ide prema Krupcu, prvi oni koji žele da sklope ugovor, koji žele da se priključe, bit će naravno u mogućnosti za to.